Dobro jutro Šumadija, dobro jutro ovog jutra kažemo i Bojani Arsenijević. Bojana, dobro jutro. Hvala što si poranila da budeš sa nama ovako već odmah posle 7. Bojana Arsenijević je predsjednik plesnog kluba Dinamik i imamo razlog, i to kakav razlog da se vidimo ovog jutra, da na vreme najavimo nešto što nas očekuje sledeće nedelje. Da, sledeće nedelje u sredu, 21. oktobra, sa početkom u 20:30 u Knjaževsko-srpskom teatru nas očekuje treći po redu ove godine humanitarni plesni koncert koji organizuje naš plesni klub. Dobro, dakle, Dinamik nam je poznat po ovakvoj vrsti organizacije već mnogo godina unazad. Mnogo, 5 godina nekih, tako se bavite. Da, ovo je 5. godina kako naš klub organizuje humanitarne plesne koncerte. Zapravo mi smo od samog osnivanja kluba, ovo je već 10. godina kako postojimo, imali te koncerte, ali od pre 5 godina smo odlučili da ti koncerti imaju i neku drugu svrhu, da budu humanitarnog karaktera, jer mi radimo sa decom i mislimo da nema ništa lepše nego da se deca motivišu da svojim talentom pomognu nekoj drugoj deci, možda kojima je pomoć potrebna. Eto, to je negdje odgovor na pitanje otkuda ideje i zašto baš to i kako to teče uporedo sa plesom. I ono što me sada interesuje, taj rad sa decom i prenošenje te neke emocije i objašnjenje svega onoga što radite sigurno je ono što je sastavni deo svakog vašeg treninga možda. I kako mališani reaguju na tu priču i koliko oni sada kada učestvuju ovako na ovim koncertima zapravo znaju zbog čega su tu? Jeste uspeli i na tome da radite? Nas uglavnom svi često pitaju kako uspemo da motivišemo decu da zaista sve daju od sebe učestvujući u takvim koncertima i zaista bez obzira na sve njihove obaveze, da li su to ekskurzije ili ne znam šta, to se uvek sve otkazuje, odlaže kako bi se prisustvovalo koncertima, jer inače nam je takmičarska sezona jako gusta i dosta ulažu i na tom polju, ali zaista bez ikakvog napora nema potrebe ništa dodatno da se motivišu i verujte mi, oni zaista sa istim žarom, istom željom treniraju i pripremaju se za te humanitarne koncerte, isto kao i da je takmičenje najveće. Evo, ove godine ste bili veoma vredni. Ovo je treći po redu, samo u ovoj godini. Uglavnom organizujemo 1 do 2 koncerta godišnje. Ove godine smo odlučili da, pošto je 5. godina, eto neki mali jubilej za nas tom prilikom, organizujemo i treći humanitarni koncert. I ovaj koncert će biti značajan i po tome što nismo napomenuli da deo sredstava od prodatih karata ide za nabavku svega što je potrebno mališanima iz našeg prihvatilišta Kragujevačkog, ali će i deo sredstava ići za osnivanje humanitarnog fonda. Dakle, to je neka nova odluka koju ste doneli. Jeste, jer zaista želimo da proširimo da kažemo, mogućnost našeg delovanja, jer preko plesnog kluba jedino što možemo organizovati to su ovakvi neki plesni koncerti i plesne manifestacije, a s obzirom da zaista veliki broj ljudi koji učestvuje želi da doprinese dodatnim organizovanjem nekakvih manifestacija za prikupljanje sredstava svima kojima je to potrebno, pa ćemo osnovati i humanitarni fond koji mislim da je prvi tog tipa kod nas u gradu, ali zaista želimo da i okrenemo druge ljude, da ih motivišemo da učestvuju i da možda samostalno, ne samo uz nas, organizuju bilo šta što će pomoći drugima. Da, vi ste pokrenuli čitav krug, je li tako? Tu su najpre roditelji, dece koje treniraju i koje nastupaju i neko njihovo bliže pa možda i šire okruženje, a evo ovo je i poziv za sve ljude dobre volje da se uključe u ovo što ste započeli. Upravo, mislim, naši koncerti zapravo jesu samo pokretači priča. Jednostavno mi samo tim koncertom pokrenemo, recimo, akciju da je nekome nešto potrebno i zaista, pre svega, roditelji naših članova, pa onda i svi ostali koji čuju, jer su koncerti posvećeni ne samo od strane, da kažem, našeg članstva i njihovih, da kažem, rodbina, jeste, nego i zaista ostali i vaša televizija medijski prati i ovog puta ste također medijski sponzori i vi jako doprinesete tome da se priča raširi, tako da mi čujemo, recimo, da i posle par meseci od, recimo, završetka koncerta čujemo da je neko preko naše koncerta ili vaše neke najave saznao da smo pokrenuli neku akciju, pa je posebno sam donirao nekome kome je to bilo potrebno i nama to uvek naravno bude drago jer to jeste cilj. Da se pokrene priča, da se ljudi okrenu malo i van sebe i da malo oslušnu kome je potrebna pomoć, pa naravno svako u skladu sa svojim mogućnostima pomogne i to uvek bude lepa stvar. Dobro, zvanično cena ulaznice postoji? Postoji, 250 dinara je i prodavaće se od ponedeljka u prostorijama kluba, ali moći da se kupe karte i na biletarnici pred sam početak koncerta. Znači, od ponedeljka možemo da dođemo do karte, ali ukoliko ne stignemo i na dan samo koncerta, odnosno pred ulazak na koncert možemo da kupimo ulaznice, ali pretpostavljam da je moguće
i podići tu cenu ulaznice samoinicijativno? Da, uvek postoji neka kutija, tako da svako u skladu sa svojim mogućnostima može da doda. A u krajnjem slučaju, pošto sve ide, mislim, kao što smo rekli, prihvatilištu, uvek mogu da se raspituju, da ih pozovu, da pitaju prosto šta je toj deci potrebno i da ili odnesu novac da oni sami kupe ili da im oni kupe i da im odnesu. To će njima svakako uvek značiti. Da ponovimo još jednom, koncert je u sredu, je li tako? 21. oktobra sa početkom u 20:30. Dobro, šta ćemo gledati? Ko nastupa ovog puta? Nastupaju svi naši članovi. To su devojčice od 2,5-3 godine pa do najstarijih. Nećemo pričati koliko oni imaju godina. Ovog puta malo smo proširili i tu će biti i dosta dečaka ovoga puta, pošto i naš klub od ove godine ima i break dance, tako da bit će malo i atrakcije. Što se tiče plesa, kvalitetan ples, mi smo ove godine zaista osvojili dosta državnih titula, imamo dosta nagrađenih plesača, tako da će to biti neke takmičarske koreografije, a takođe malo smo se i osvrnuli na neki umetnički deo plesa, tako da bit će interesantnih stvari da se vidi. Dobro, kad već pominjemo i ta neka takmičenja u ovoj godini, možemo da izdvojimo nešto čime bi se Plesni klub Dinamik posebno pohvalio? A je to i noviteta koji su svakako Jeste. Pa ova godina je možda bila jedna od najboljih godina za nas. Nismo nešto baš do kraja brojali sve medalje, ali ja mislim da imamo preko 200 zlatih medalja ove godine. Zaista od početka sezone deca su zaista vredno radila. Skoro sve titule državnih prvaka u našim plesnim disciplinama smo osvojili i možemo da budemo samo ponosni na to. Tako da ovim trećim koncertom da zvanično se sve odigra još jednom i da se na taj način i završi ova plesna sezona. I uz jasno proširenje tih plesnih, kako se sad to kaže? Stilova, je li tako? U klubu. Kako je krenulo to sa dečacima i sa novim stilom u Dinamiku? Pa inače smo od samog osnivanja mi imali break dance, pa nekoliko godina to nije baš bilo aktuelno, generalno ni u gradu, jeste. Tako da od ove godine se to ponovo pokrenulo i na naše zadovoljstvo dosta dečaka je zainteresovano, tako da nam je drago što pored devojčica imamo i dečake. I evo još jednog poziva, dakle, za zainteresovane buduće mlade plesače da se priključe Plesni klub Dinamik i osim što će naučiti da plešu ili usavršiti svoj ples, bit će tu prilike i da očigledno mnogo puta pomognu i onima kojima je pomoć potrebna. Hvala vam što nas pokrećete. Hvala vam što nas podržavate. Zadovoljstvo je naše i eto, neka ovo zaista bude još jedan poziv za sve vas koji ste u mogućnosti da u sredu uveče budete uz Plesni klub Dinamik i da svi zajedno pomognemo ovog puta deci iz prihvatilišta i naravno osnivanju humanitarnog fonda. Bojane, hvala još jednom. A vam poziv da ostanete i dalje uz nas. Mi smo uz vas do 8 sati, vreme je za malo muzike.